model by praktičná žena. I to žaba. E, tako. Dok se ovdje muti slatka pavlaka, ja ću preći ovdje na recept. Ali nećete me čuti, moram da isključim. Pa ću nastaviti posla. Ali vidite da radi. Lepo, sam to on to miksa i eto. Uskoro gotovo. Tako, nastavit ćemo kasnije. Do pola je već stiglo, očas posla. Pravimo slatkiš, jedan lepi letni slatkiš. To bi stranice rekli trifle, mi ćemo reći prosto slatkiš u jednoj velikoj čini, hladni. Od museva lepih od jagode i od čokolade, pa sa jagodicama da ih iskoristimo dok ih još ima. Uvijek sam tužna kada znam da će uskoro jagode da nestanu. Tako da, još malo da ih iskoristimo. Nađete bilo kako, da li ovako neku lepšu činiju ili ćete uzeti prosto onu salatnu, samo staklenu. Bitno je da bude providna kako bi se lepo jagodice sa strane videle, bit će i ukrasno i lepo. Tako da, krenut ćemo odmah. Naprimjer, uzmete za jedan fil, odnosno jedan taj mus. Ako nađete, postoje ovi pudinzi koji se ne kuvaju, već instant. Ja sam našla od jagode, tako da, evo, ovdje mi je dva instant pudinga od jagode. Kuvanja, kao što sam rekla, nema. I tu ću staviti 600 ml mlijeka. I to ću umutiti. Kada umutim, dodat ću unutra još krem sir. E sad, ako ne nađete ovaj instant puding, onda možete i da skuvate obični pa da umješate, ali ovi su nekako lepši. Bude baš više kao mus, a ne kao puding. Izvini, sad morat ću ovaj svoj dezen da sklonim. Prosto ne zato što nije funkcionalno, jer se pokazalo da jeste, već zato što bi trebalo da vi vidite tamo šta ja sve to radim, a ovdje ne biste najlepše vidjeli, tako da ću prijeći sada u prednji deo, opa, kuhinjice. Mada mogli bismo naravno da stavimo tamo i to bi se isto tako mutilo, a za to vrijeme vi pripremate, na primjer, seckate jagode, dok se tamo to muti samo. E, tako. I ovo je otkaz posla gotovo. Ovaj instant puding baš se brzo pravi. Pogledajte. Nisam znala. Retko ga iskreno baš kupujem, tako da i ne znam kako ide. Sad ću vam reći kako je ukusa. Lepo. Kao pravi puding. Ali nije vruć. Nego onako baš za ovo vrijeme u stvari. Da. I sada ćemo staviti unutra krem sir. Jedan ceo. Otprilike oko 200 ml je ima. Tako. E, sada ćemo ponovo da umutimo i krem sir i ovaj puding instant od jagode. I nije nam vruće kraj šporeta. To je za ovo vrijeme najvažnije. Evo, jedan fil od jagode. Gotovo. Drugi je ovaj sa slatkom pavlakom i čokoladom. E sada, ona slatka pavlaka, tamo sam počela da je pravimo, ovdje je već jedna gotova. Dakle, ovdje ima 400 ml slatke pavlake, umućene. Vodite računa da je ne premutite, onda postaje već kao maslac na kraju. Dakle, u 400 ml slatke pavlake, umućene, dodat ćemo 200 g otopljene čokolade. Gledajte da ne bude prevruća, da nam ne splasne ova slatka pavlaka. Sada ćemo sve to umutiti. Ovo što je od jagode ne smeta, jer od tamne čokolade ništa se neće vidjeti. Lagano, ne morate na najjače mikser sada da stavite. To je to. I sada ćemo, hihihi, ostale malo tu, odlično. Sada ćemo da pokažemo još šta nam tu treba. Jagodice, očišćene cijele i očišćene ovdje imate na, vidite, listiće isečene. Tako. Jagodice moje lepe. I oko kilogram nam treba. I keks. E sada, vi možete uzeti obični mleveni pa pomešati sa kakao prahom. I da ćemo dobiti ovakav. Ali je možda mnogo bolje da uzmete ovaj sandvič keks. Vidite, bilo koji nađete. Ima neka jeftinija varijanta. Tako da sasvim je sve jedno šta ćete
naći u prodavnici ili keks koji prosto volite. Stavite unutra u blender. I dobit ćemo mleveni keks. Evo ga. E sad, da bi bio možda još malo sočniji, možemo da dodamo, na primjer, sok od pomoranđe ili možete malo mlijeka da pospete. Šta imate, potpuno je sve jedno. Joco, gde mi je pomoranđa? Evo je. Ha, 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 ha. Hvala. To je to. I ne mora da bude uopšte tako utapkano, da bude tvrdo. Neka bude ovako rastresito, jer će onda lepše nekako kad se bude zahvatilo sve da se izvadi iz činije. E, tako. I sad to samo možete blago promešati, ali kažem, ne pravimo čvrstu neku koru, nego čisto, eto, tako. I sada ćemo sve ovo ređati u činiju. Pa, na primjer, uzmemo ovu činiju, stavimo na dno ovako. Dakle, pola ovog mrvljenog keksa, odnosno mlevenog. Tako. Sada dodajemo od jagode ovaj krem. Evo ga. Pola otprilike to podelite ovako. I onda ćemo dodati pola unutra. Čak može da bude ređi od ovoga. Sad ću sve to lagano da raširim na sve strane. Ovako. Bitno je da ide do ivica, zato što ću tamo uz ivice stavljati jagode. Tako. E, sad ćemo da slažemo uz ivicu prvo jagodice ovako, a onda ćemo i da stavljamo po sredini. Ali prvo idu uz ivicu. Evo vidite, ovako i slažem. I onda će to na kraju lepo i da se vidi. Biće dekorativno. Dok ja slažem, pošto ovdje ima ihihihi slaganja, šta ćemo da pričamo, ljudi? Kako ste, gde ćete na more ili nećete, ili na planinu, ili u divljinu, ili nigdinu, ko će, gde će? Te vi normalne? Da li ste vi normalne? Pa vi ste nenormalne. E sad perite ruke, kad tamo gažete to da mi pomognete. Vidite koliko ovo slažem, 100 godina. E, ali daj prvo... Mi smo mislili da je gotovo. Ajde, kraj ću ja da to. Ostavite vaše prevozno sredstvo, ostavite tu dole. Dođite da perite ruke da mi pomognete oko ovoga. Ajde. Odmah nas iskoristila. E, pa ko vam kriv? Priznajte da će vam faliti ova emisija tokom leta. Stvarno. Ovo nema nigde. Nije žao već, ali dobro. Nema veze. Još malo. Skupit ćemo se mi ponovo. Nego šta ćemo. I tamo preko društvenih mreža i sve ćemo to. Biće i repriza, ali nije to. Mi volimo da se ovdje družimo. No, dobro. Negde, valjda to ljudi osjeti. Onda kad nam kažu, baš prenosite dobru energiju, to je zato što stvarno nam je ovdje dobro. Vidite da svako radi što hoće. Anarhija čista. Jeste, da. To je najbolje. I ti si poludila. Da je Tamara poludila zato što ne može da pohvata rediteljski šta se sve ovdje dešava. Čisto da objasnim ljudima da znaju zašto je poludila. Izvini. Možemo dalje. Ajmo dalje. Ajmo. Dakle, stavili smo ovaj sljedeći sloj. Ja sam stavila u krug ove jedne jagode, ali sam krenula i ove druge da ređem, što nema potrebe. I sada ćemo ove cele, jel te, da stavimo ovako na sredinu. Tu ne moramo sitno seckano. Vas dve ste vidjela, sam oprale ruke. Jesmo. Tako da sad ćete uskoro da ređate dalje. Nemam pojma šta, sad ću da vidim šta. E, ovako. I sada, na ovo dodajemo. Šta mislite šta? Keks. E, nije keks, nego... A, taj šlag. Nisam baš gledala sve što si radila. Tamo sam pomagala Vesi, izvini. Vozila si se na ovom vašem munja prevozno sredstvo. To je? To je mus čokoladni. Aha, dobro. Nema veze. Koji delimo na koliko delova, Marina? Na dva. Bravo, ova si pogodila. Evo ga. Tako. Evo, na dva dela i sada ćemo šta napraviti sa ovim? Utapkati.
ali ne prejako, da se ne umulja sve. Evo ga. A kako se to jede? Kako se jede? Da. Mislim, Tamara pita čisto informativno. A pitala te preko te sluške? Pa... Pita se kako, pita kako se jede. Stani, jel razbijemo tu činiju pa jedemo ili... E pa, pokazat ću ti kako pitaš posle kako se jede, ali nećeš dobiti. Pa ne, ko? Aha. Tamara neće dobiti ili ja? Ma ni ti što pitaš, ni Tamara. Dobro, ajde. Dakle, sada kad smo stavili drugi sloj, ovaj čokoladni, sada ćemo dodati... Keks. Sipaj, Marina, keks. Ostatak keksa. Sve. Već je pola na dnu. Aha, sve. Dobro. Sav keks. Druga polovina. Ali me plaši taj mikrofon. Neću ništa da pričam, samo ga skloni. Ali čudno. I kako ćeš sad rasporediti taj, pošto je onako mleveni keks? Pa evo, lagano, kao ti. Ovo liči na, znaš, kao onaj pjesak kad farbaju pa prave, to je to. Znaš što će ovo na kraju ličiti? Lepo će se. Dobro, nije loše, malo zemlje sad tu tako. Odlično, sjajne ste. Dobro. I kebana. I kebana. E sada, stavljamo drugi deo pudinga od jagode, u koji smo umeđu vremenu dodali malo mleka da bi bio ređi, jer ono bilo pregusto. Dok ste vi pričali viceve, jel te? Sada ovo mogu malo levo, malo desno. Ovako, evo, pa šta fali? Super je. Pa da. Eto, svuda ga sad pomalo ima. I... Ne! E! Ne, ne. Neću da diram dalje, dobro. I sada... E, dobro. Sada ponovo slažemo u krug ove jagodice. Jel tako? Dobro. Ajmo. Daj da ti pomognemo. Hoćete, beži, ajde. Plaši se od mikrofon. Ovako sad idu u krug jagodice, sve ovako. E, tako me, vidiš. A naranđe? Nema naranđi, Gagi. Ovo je od jagoda, još malo pa nestalo jagoda i moramo da ih iskoristimo u potpunosti. Gde ćeš ti, Jovana? Ti se udala, ili još medeni mesec, čoveče? Pa ne. Pa kako to? Pa radim. Radiš celo leto? Šta li si? Krajem jula. E, dobro. Sad smo stavili drugi red. Marina, kako ti to slažeš? Savršen. Kao umetnik si. Hvala. Ja sam umetnik. Znala sam da ćeš to da kažeš. Zato sam ti dala šlagvort. E, sad ćemo staviti drugi deo. Ili ovaj... Hopa. Ja, trebala sam malo jagodica pre toga. Nema veze. Evo, sad ćemo cele jagode. A, ima veze. Nema veze. Babali, izvadi ovo. Da izvadim? Rukom. Rukom? Ne, ne. Rukom! Čiste svi. Vi ste svi ludi. Ja zajedno s vama najluđa, molim. Ajde, moramo brzo. Rukom, ajde. Sad bi Jovana uradila ovo. Moraš i glavu onako. To ćeš ti, taj deo. E, dok ja izvolim Marina da slažu da vam operem ruke. Dobro. Svima nam je mozak na odmoru već veliko. Pa nemoj na sredinu se, moraš malo po ivici još. Hoću. Tako. To, tako. Baci tamo. Malo nezgodno ovako moraš da zabacuješ. To. E, sada ide drugi deo ovaj koji smo... čokoladni napravili. Evo ga. Kako se jede? Pa kašikom kako se jede? Za jednu osobu ili za više osoba? Ne znam, pitaj strance koji su to izmislili. Nemam pojma. Treba ona neka velika, visoka kašika da dođem do dole. Pa znaš šta, ja mislim da to ovako uzmeš neku kutlač i sipa. Pa zagrabiš, pa sipaš u činjice. Ili ako si sa onima koje voliš, na primjer partnerom, ti si udata, ti imaš eto muža tog, tvog, i onda... Dobro. I onda zajedno uzmete kašike i jedete, čoveče, pa eto. Pa dobro, može. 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 Dakle, kad smo završili taj deo, idemo opet sa jagodama, slažemo ih u krug. Čujem Tameru koja kaže, o ne, slaži Marina, jagode u krug, evo ga. Malo
malo traje, ali nema kuvanja, to je najvažnije. Jest. Hm? I lepo je. Pa i lepo je. Da. Nataša? Molim? Možemo ovo da nazovemo brzi kolač od jagode? Najbrži moguć. Ne, a sad šale. Ako nemate oko sebe 30 ljudi ovde, 15 iza kamera, ove dve lujke pored, onda ćete završiti relo za 5 minuta. Ako imate sve ove uslove, jel te, koje mi imamo, onda nećete nikad završiti u pravosti. I sada, na sam kraj, kao šlag na tortu ide šlag, odnosno slatka pavlaka. Vidi, ovo mi se odvezalo. Pa ne, vidi ovdje. A zakačilo mi se tu. Dobro. E, sad ćemo staviti na kraju šlag. Stavite jednu slatku pavlaku ili jedan šlag, sve jedno šta već imate. Ili dve, ako hoćete. Zavisi od toga, u stvari, kolika vam je činija. Jaj, što je ovo lepo. Možete vi da kažete šta hoćete, ali ovo izgleda sjajno. Ja želim da vidim presek. Opasna Tamara. Namunjila se. I sad na kraju, na primjer, možemo staviti malo jagodice, malo keksić kao dekoracija i ne morate ništa. Ovako, na primjer. Pa ovako. Pa ovako. Pa malo jagodica ovako tu. Pa tu. Tako. E, i sad. Zamislite, uzmete kašiku. Izvolite, drage moje dame, po kašiku. Sad bi u praksi bilo, kao što sam rekla, najlakše ovako neku kutlaču, zagrabiš i staviš u male činjice. Pa realno, ne znam isto kako se drugačije to jede. A mi ćemo... Kulturno i fino. Krajnje kulturno i fino da zabodemo. Da. Zabadajte. A ko ovo ne bih htjela? Vidi malo. Divno. Vidi mene što sam zahvatila. Ne mogu ovu pet usta da stavim, ne u jedna. Po malo. Lepo je. Baš. Jel da? Jagode, šlag, jaks, odlično.